sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda Jugoslav Nikolić navodi da je prvi sneg ove nedelje bio uslovljen prilivom hladnog vazduha koji je strujao iznad Srbije. U petak i subotu oblačno, ponegde sa kišom, u planinama sa snegom. U noćnim satima kratkotrajni sneg moguće ponegde i u nižim predelima brdsko-planinskog dela Srbije. Temperatura će se kretati od 0 do 8 stepeni. Ipak, pravo zahlađenje sledi drugog dana vikenda, a temperatura neće preći 1 stepen. U nedelju očekujemo zahlađenje sa kišom i snegom, posle podne i noću sneg u svim predelima uz stvaranje, a u planinama povećanje snežnog pokrivača. I početkom naredne sedmice biće hladno sa snegom, pa se očekuje povećanje visine snežnog pokrivača za 10 do 20 cm, kaže Nikolić.